najčlanicu iz stuba privrede koja je jako dugo sa nama u NALED-u i nama posebno bliska i draga. Ona ima više decenijsko iskustvo i liderstvo u privredi. I to u sektoru koji je stereotipno muška profesija. Ali ona i tu i kod nas bara za teška pitanja i za pametna rešenja. Kompanija na čijem je čelu pionirski je povela i konzorcijum u našem prvom zelenom projektu u saradnji s nemačkom vladom. A to je otvorilo vrata za desetine novih inicijativa u NALED-u koje mire privatni i javni interes. Ona je veliki oslonac naše organizacije jer ne pristaje na konformizam i svoje neprocenjivo iskustvo nam uvek spremno stavlja na raspolaganje, a uvek nam kaže i šta misli o tome. Nesebičnim mentorstvom pomaže nam da rešimo programske i organizacione izazove, ali i da izgradimo fair sistem koji čuva svakog čoveka u organizaciji. Spremna je da zastupa NALED i da nam bude podrška u često i teškom dijalogu s državom, a iako su joj imenom namenili da s njom nešto stane, ona je snagom svog karaktera načinila potpuni obrt i izrasla u liderku koja vodi ličnim primerom i briše rodne predrasude. Pristupačna i jednostavna, empatična i snažna, ona je svetska i naša. Dugogodišnja članica našeg upravnog odbora i potpredsednica Hisense Europe, Stanka Pejanović. Veliki aplauz! Dragi članovi izvršne kancelarije, ova mladost iza mojih leđa, to je stvarno jedna izvanredna snaga. Hvala svima na ovom velikom priznanju, hvala mojim kolegama iz upravnog odbora. Sa ponosom ću nositi ovo priznanje i trudit ću se i dalje da doprinosim.